privedene kraju, jer putujem za 10 dana. Znači, ništa su bile kondicione pripreme, zatim savršavanje jezika, nešto malo pokušavali da naučimo nešto i na kineskom, što još uvek to usavršavam. Sad je to ni hao, dobar dan, za inđi, doviđenja i tako dalje neke ostale stvari, što mislim da je simpatično da neko čuje. Spremamo nacionalni poklon, koji će da predam, znači kao od naše zemlje. I tako ima to zaista dosta i nekih tekstava i sastava vezanih, zato jer ima zaista tu puno toga, ali uglavnom sve je to privedeno kraju. Tako je, da. Peking, Šangaj, a potom idemo na novo ostrvo koje se zove Sanja. To ostrvo inače, da kažem, nekako geografski je bliže Vijetnamu, ali pripada Kini i da je ranije, možda pre 15 godina, bilo divlje. Znači na njemu ništa nije postao, ali za njih 15 godina to je toliko lepo, sve sređeno, da sam čula komentare od ljudi koji su tamo bili, da su zaista oduševljeni, da je to možda jedno od 10 najlepših mjesta na svijetu, znači baš ljudi koji su dosta putovali i svašta vidjela, tako da jedno čekam. A i znam da su Kinezi jako dobri domaćini kad su vidjeli olimpijske igre i sve ostalo, tako da sigurno će oni to sve odlično organizovati. Šta ti generalno očekuješ? Moram da kažem, nikada nešto, evo i na ovom izlazu na Miss Srbije nisam bila tu kao očekivanja neka prevelika. Jer onda ako imaš prevelika očekivanja, koliko nešto uradiš, onda ti dolazi do nekog razočarenja. Tako da ja uvek se trudim da dam stvarno sve od sebe, da onako budem prirodna, opuštena, bez nekog pretjeranog, jer ukoliko se pretjerano trudim, onda imam taj neki grč i uopšte mislim da sam samo gora. U bilo čemu, znači bio to fakultet ili bilo šta, da kad pretjerano sam ono sve što je to mora sad da bude dobro, nikad ne ispada. Tako da ću da se trudim stvarno da budem normalna, prirodna, onako kakva jesam. I mislim da će biti dobro. Evo ja se nadam da naša Srbija posle dugo, dugo godine dobije neki dobar plasman na tom izboru. Ja ću stvarno dati sve od sebe. Samim tim na početku što sam od anonimne devojke postala, da kažem, javna ličnost i što me ljudi prepoznaju na ulici. Ja moram da kažem da mi Vesna često govori kako je ovo nezasluženo popularnost i da mnogi bitni ljudi, da tako kažem, koji su nešto baš važno radili u životu, teže dolaze do medija, novina i tako dalje, nego ja, i tako da mi ona kaže da uvek takav isto mora nekako da opravde. Ja ću stvarno trudite da opravdam ovu titulu, da nekako dokažem i narodu i njoj da nije pogrešila što je izabrala mene.